nešto. Kaži. Dobro nam došla. Našla. E, kako si? E, malo sam sad potrešena. Ne, nisam dobila baš lepu vest, ali dobro. Idemo dalje. Da, mislim, kažemo ljudima da je, mislim, od, ti si okej, okay, ali nešto je nešto onako, drugo od, u blizini. Evo, reći ću, mislim da ne misli neko da nešto mog mlađeg sina, njegovog školskog druga majka je preminula i tako da sam malo, ali dobro. Idemo dalje. Htjeli smo malo pre da započnemo. Zato nisam i ušla ranije. Da, sa Ivanom emisiju, ali nisam baš. Da, ti evo si sada. Upravo i saznala. Se upravo su mi javili, tako da mi je mnogo žao malog Dejana, žao mi je nje i eto. Ne baš. Ali, ne šta da radimo? Tu smo sad da radimo emisiju, pa ćemo. Znači, dobro. Da te ne pitamo kako si. Mislim. Pohvalit ću ti rakiju. Jel dobro? Da. Ivana, ja ne znam šta je, možeš da mi kažeš, šta je to sa ženama iz Šapca isključivo i da li mora svaka da ima u gepeku svog automobila flašu rakije ili dve? Pa ne mora, ja sam to donela tebi. Ja, negdje sam ja okarakterisana kao alkoholičarka vezano za farmu 6 i ne znam nije šta. A sliča se, sličom raduje. Ali ja ne pijem alkohol. Eto ti, nija. Ja ne pijem i ne pamtim da li sam zadnjih 8 godina popila čašu vina. Jer imam bronhijalnu asmu i jednostavno medikament koji ja pijem ne dozvoljava alkohol. Zato sam malo i otečena i svi kažu ja od se ugojila. Nisam se ugojila, nego mi taj medikament koji pijem malo mi onako dodaje te vode i toga svega. Tako da zato sam ovolika. Kaže, ne pamtim da sam zadnjih 8 godina popila ništa. Ima i ta varijanta, popiješ mnogo i onda ne pamtiš svakako. Ne, stvarno, ja bi volela. Ja sam imala faze kad sa svojim društvom izađem, pa se napijemo, pa super. Ali jednostavno ne smem i ne prijam i to je to. Tako da od toga ljudi alkoholičarka i da pijem svaki dan nema ništa. Eto ti. To smo razrešili. Tako. Ali ako se ne...